ostanete tih kroz nekoliko trenutaka. Sada ste u obavezi da ostanete na vašim sedištima vezanih pojaseva, da zatvorite stočiće, otvorite rolernice na prozorima i spustite naslone za ruke. Takođe, molim vas da proverite bezbednosne kartice u džepovima sedišta ispred vas koje sadrže sve bezbednosne informacije o ovom avionu. I u slučaju vanredne situacije, sapetek mora ostati na avionu. Naša kabinska posada uskoro.